Živeli jednom kralj i kraljica koji su imali kćerku jedinicu. Devojčica imala kožu belu kao sneg i zbog toga su joj dali ime Snežana. Kada je bila mala, njena mama je iznenada umrla. Kralj se ponovo oženio, ali je nova kraljica bila zla. Imala je čarobno ogledalo koje je moglo da govori. Kraljica bi ga svakog dana upitala ko je najlepši na svetu, a ogledalo bi odgovaralo da je to ona. Kad jednog dana ogledalo reče: najlepša na svetu jeste Snežana. Kraljica osjeti ujed, ljubomor je postao da kivna na Snežanu. Naredila je lovcu da je odvede u šumu i ubije. Međutim, lovcu bi žao, te reče Snežani da beži, a on izvesti kraljicu da je devojka mrtva. Za to vreme Snežana je lutala šumom, usamljena i uplakana. Hodajući tako, naišla je na kućicu u kojoj nikog nije bilo. Nedugo potom, u kućicu se vratilo 7 patuljaka koji su u njoj živeli. Brzo su se sprijateljili i Snežana je ostala da živi sa njima. Zla kraljica jednog dana ponovo upitala ogledalo ko je najlepši na svetu. Snežana je i dalje najlepša, odgovorilo je ono. Kraljica je bila van sebe od besa. Preobukla se u staricu i otišla Snežani, znajući da patuljci nisu kod kuće. Tamo je na prevaru dala otrovnu jabuku. Čim je Snežana zagrizla jabuku, pala je na zemlju kao mrtva. Kad su se patuljci vratili, zatekli su svoju prijateljicu kako leži na tlu. Bili su strašno tužni. Stavili su je u stakleni kovčeg. Upravo tada kroz šumu je jahao mladi princ. I kada je ugledao Snežanu kako leže u staklenom kovčegu, odmah se zaljubio. Naredio je slugama da je prenesu u njegovu palatu. Dok su sluge nosile kovčeg po neravnom putu, komadić otrovne jabuke ispade iz Snežaninih usta i ona otvori oči. Princ je bio presrećan i odmah je zaprosio. Kad je zla kraljica saznala za ovo, pobegla je daleko, daleko i više niko nikada nije čuo za nju.